U Srbiji razgovaram sa ljudima i vrlo često mnogima je samo potrebno uputstvo kako da dođu do posla, do zarade. Evo, sada im prenosim, svim tim ljudima prenosim jednostavnu poruku. Poruku i ljudi koji rade u jednom ovakvom preduzeću, a i poruku vezano za neiskorišćene resurse koje u našoj zemlji postoje, prosto Bogom su nam dani. Ali s druge strane postoje ljudi koji ne žele baš mnogo da rade, već imaju potrebu samo da kukaju. Od kuknjave nema koristi, potrebno je raditi, potrebno je raditi, potrebno je raditi. Samo na taj način možemo učiniti nešto i za sebe, i za svoju porodicu, i za svoju zemlju. Evo, neka i to bude poruka tokom ovih izbora. Da izbore iskoristimo na valjan način kako bismo ljude obučili, kako bismo ih osnažili novim znanjima i kako bi im pomogli da pronađu posao. Kampanje, izbori služe i da se osvoji vlast, ali pošto je prisustvo medija veliko, izbori treba da služe i da naučimo građane novim mogućnostima, da ovladaju novim veštinama i da pronađu način za obezbeđivanje svoje egzistencije, čime rasterećuju državu, da pokrenemo privatno preduzetništvo. Ako nakon ovih izbora hiljade ljudi pokrenu svoj privatni biznis, ja ću biti zadovoljan čovek jer smo uspeli da učinimo nešto substancijalno za zemlju i za te ljude. Svaki čovek koji pronađe mogućnost da sam sebe zaposli, taj čovek je lišio državu obaveze da brine o njemu. I to je velika stvar. Država ima dovoljno delova stanovništva koji potrebuju izuzetnu pomoć, ali neophodno je sada iskoristiti svaki potencijal, svaki resurs za zapošljavanje. Ja junačko. A vi? Odlično. Dobar dan. Zdravo, hvala se. Dobro. Evo, hvala mi. Ajde sad da se pomerimo malo ovde da i Vukica ne pokisne i sad se slikamo zajedno. Crteže su oslikali treće mesto Šavija. Vić Sara. Prođemo se. Samo malo.